Pozdrav mi za tebe, Nikos. Halo, gdje ste legende? Gdje si, brazeru? Pucaj, brate, šta ima? Evo, brate, veliki pozdrav iz Kraljeva. Pozdrav za Kraljevo. Kad ćete ovamo malo kod nas, brate, da se družimo? Pa doći ćemo, brate, kad nas bude put naveo tamo, kad budemo išli neku banju, tako to. E, super, tu je blizu i Vrnjačka banja i tamo negdje da odemo na klopu, da se družimo malo, brate. Pa, brate, mi kad negdje idemo, ja okačim na TikToku malo, razumiješ, to prnju se zezamo banja, neka i to. Vodit ću ih, nego njima je više bitnija cuta nego negdje idu da se kupaju. Pa, dobro, mi ćemo da jedemo oni nek cutla i koji ih jebe, brate. Pa. Da, on volao Miloša Božava. Imaš neko pitanje? Pa nemam pitanje, samo sam trebao ti pitati što ne postavi danas na TikToku da Miloš duva kurton, bilo bi vrh, brate. Pa ne sme, brate, znaš da ne sme to, brate. Pa što kine duš kurton? Oj, banovaće nam je, znaš, zato što kao to ovaj, kao deči, kao TikTok i to mogu da ti naprave problem, brate. Mislim, nebuloza. Ne sme se puši, ne sme ova, možeš ako holišeš, brate. Pa dobro, dobro, brate, veliki pozdrav, druže, za tebe i za Burazira, legende ste, brate, ulepšavate nam ovu zimu maksimalno, brate. Pozdrav. Jer vas naopako, čao, brate. Ćao, brate, idemo dalje, idemo dalje. Halo, halo. Jebi ga, brate, bio si uporan, tamo sam ti se javio, brate, i... Puče veza, ko kurton tvoj s Radetom? Rekao sam to da ću se tuši. Voliš da ga primaš kad spomenem Radeta. Takav kez imaš, brazio moj, kod Ade do Skoplja, znaš. Takav ti kez, evo. Ču da zavrde pare, brate. Mali miš. Mali miše, ima da ga izbaciš kroz taj kašalj. Kašalj svako jutro, na kraju će mali miša da izleti. Da ćeš ti velikog mišu. Da ti nije ostalo tu, ma nešto od Radeta Mazalica, jeli. Evo ga na Viber. Evo ga neki Edi zove na Viber. Ja bi. Ajmo, bato, halo, halo. Ste, brato. Gde si, burazeru moj? Pucaj, brate. Evo sam. Imam pitanje za Vuku. Može, pucaj. Da li je musliman ili kristijan? Nisam ni musliman ni kristijan, ja sam ciganin. A najlepši? To, brate, ja sam ciganin. Ciganim sama najlepši, je tako, ka? Tako je, brate. Ko da je bitno ko je šta je, tako? Bitno si čovjek. Tako. Da li si crni ili beli, to je nebitno. Halo, halo. Jebi ga, brate. Puče veza. Puče puška. Jeli, ti si desilo nekad, Miloše, da ti je pukla gumica? Mene to zanima samo. Ko zna? Pa dobro, ajde, ti možeš tako, ja kažem gumica, ajde. Pa desilo mi se, što je to nekoj devojci kasnila menstruacija, imao sam ozbiljan problem. Da, da, verujem. Halo, halo. Veliki pozdrav. Pozdrav, brate. Kako ste? Evo, nije loše, guramo, brate, ti? Evo ja, dobro. Pozdrav za Miloša. Može, pucaj, brate. I za Vuku. Može. Legende. Hvala, brate. Hvala, brate. Ajde. Pa ćao. Ajde. Baci se samo da vas pozdravi. Hvala, brate. Dobro, ide nešto. Zovi bata Samira, idemo. Evo ga neki Vukašin zove na Viber, jebi ga, bato. Ček samo da se javimo. Idemo. Gde si, brate, Vukašine? Pozdrav, braćo. Pozdrav, braćo, si dobar? Dobar sam, kako? Odakle zoveš, brate? Vrnjačka banja. Opa, a? Dođeš mator, odeš mlad, a? Pozdrav za Vrnjačku banju. Imaš neko pitanje, brate? Pitanje za Žoh. Može, ajde. Ne znam, ljudi, zovite ovako, ljudi, ne vredi ovo na Viber. Kad neko zove, prekida se na Viber. Tako da, zovite normalno, evo imamo propuštene pozive, ajmo, ljudi. Da se zezamo još jedno 15 minuta i da se gasimo. A zovu na Viber, ali džabe, brate. Ja ću da se javim. E, ovako bolje. Halo, halo. Ćao, prcko. Gde si, brate? Pucaj. Ne, brate, ja sam da vas pitan što je sa kamenom, brate. E, dobro je kameni. Oporavio se, pa posle peti dan je prebacio, pa smo ga opet vratili na fabričko podešavanje i tako, jel je? Pozdrav za Mišu, broj 1. Miša, Miša, legenda. Ajde, čao, momci. Pozdrav. Čao, brate.
Idemo dalje, uključenje. Halo, halo. Ćao, Mato, ovdje je Vlade Vasilić iz Mladenovca. O, pozdrav za Mladenovac, ima, brate. Evo, brate, samo da pozdravim tu celu ekipu i da pitam da li Miloš spavao sa Vlazalicom ili nije. Da. Ja ne znam tog čoveka, ljudi. Stvarno ste mi dojavili više sa tim i imenom i prezimen. Ljuka. Ništa, pozdrav od Vlata, brata Mladena iz Mladenovca, brate. Ja sam ljubila prstva se da, brate. A ja stvarno ne znam tog čoveka. Uha, dobio si na izazem kobasnicu, pečenicu nisi, a? Vidi Miša kako gleda, kako meziš pečenicu. Ja dobro, e, dobro, pečenica puca. Halo, halo. Pozdrav za celu ekipu. Pozdrav, brate. Da li može jedno pitanje za Lošmije? Kako ne, može i dva, brate, ako hoćeš. Da li znaš šta je čvabalo? Šta je? Čvabalo? Čvabalo? Ne znam. Pa pisao si na čelu to. Pisao sam, ne znam, neću da kažem da znam i to je to. A šta je to, brate? Ne znam. Kako rekao? Baš je. To je bezobrazno. Pa kako bezobrazno? Kaže, gde je pijanica, Draško? Nije on pijanica. Evo, pusti malo. Halo, halo. Halo. Pozdrav, brate, pozdrav. Ćao, batice, jedno pitanje za Miloša. Nije Rade Mazalica i to, nego me interesuje zašto maltretira Kosića da mu popuši kurac? Da li mu se i Kosić sviđa? Ovo je iskreno pitanje. Iskreno. iskreni odgovor. Da. Da mi da 50 eura. Ne bi ga šeto na lancu. 50 eura. A za 200 bi razmišljao. Znači, Miloš, znači, jedva čekam da izađe lista za glasanje, da vidiš da nisi prvi na ATP listi. Ja sam zobiš prvi li te, zobiš li te i Pirke i Juka, brate moj? Opa! Juka, brat naš, gledaj ga, lepotan. Mi ćemo i trezim pesma kad izađe. Juka je gospodin, brate. Idemo dalje, hvala, brate. Opa! Pa dobro, svako ima svoje pravo i mišljenje. Da. A tebi krim kad neko kaže za neko da je gospodin na tebe proziva? Dobro večer, momci. Dobro večer. Pozdrav iz Baškog Petrovca. Pozdrav, brate. Pucaj, brate. Za Mišu da ga je pozdravio Rade. Da te jebno se izgleda. Kad kad ću ti se više Rade? Ušte neko ozbiljno pitanje ćeš da zjeboš. E, listina stvarno, brate, mili... Ja ću neka nikad nisam upao. Pa ne za njega, brate. Evo, zove na Viber, neko. O, opet, Batica zove na Viber, ovo je treći put. Aj, ja mu se javljam, ali džabe, brate. Burazir, evo, treći put i se javljam, ali nešto prekida. Signal ti je loš, brate. Halo, halo. Gde si, prsko kraju, bre? Gde si, brate, moj, šta imaš, si dobar? Evo, brate, dobro, gula se polako, Luka, Čabovo Luka, Kuljona. A, imaš neko pitanje za nekoga? Imam za tebe, Prtko, kad će treća Filićari, prva pesma za Luku, pustite više Miloša, Luka je broj jedan sad, bre. A, Luka, Luka, brade, otpeva neku pesmu, a? Da, da čujemo, Falja Bačo, neku pesmu, tako, vidi da pustim za nešto. Misliš neki fazon, a? Južni vetar i sina, a? On ko Ljubaličić može prođe. To, kralju, vero bi bila bi hičina, velika. Aj, ajde, pokušat ćemo nešto. Biće. Ajde, veliki pozdrav za braću. Ajde, brate, sio, a? Pozdrav se. Znači, Uha, brate, dotpeva neku pesmu. Znaš neku pesmu? Dotpevaš, ovako, da čuju ljudi kakav glas imaš. Evo je juče, sve da ću mogu, ajmo. Pa du tvom, nisi pevo ovde, na 500 ljudi nas gleda, ajde, sad čekaj se, ajmo. Možeš da si pevo od Ljube. E, prekid, ajde, može neka pesma od Ljube, a? Znao, od juče, sve da će. A? Samo da se... Ajde, ako me pogodiš da eksiram ova tri čokanja. A? Kako si zaboravio? Ne, nisam ja zaboravio, znam pesmu, nego... Če ti donesem jedno jaje za glase, dobro? Da nije. Malo pusti djel glavu sad da ga popu... Halo, halo? Halo, halo? Neće, brate, nečuš. Halo, halo? Se čujemo, brate? Ja se javljam, brate, ali ne vidim. Tako je, ne vidim, brate. Stavio
Slavnet njima. Ništa, Luka, hoće da ti pustim jednu matricu da otpevaš pesma, može? Može! Koju pesmu, ajde? Da pustimo karaoke, ajde. Ne znam. Pa koju si pesmu peo, ajde, ja ti pustim. Pusti mene. Ajde. Ili nije. Koju peo pesmu, ljubi, koju pesmu, ajde, koju pesmu znaš? Hoćeš da čitaš? A sinio sam pevao pesmu, zašto si ti kosa pobjela na drugu? Hoćeš matricu da pustim tu, ajde. Pustimo. Znao. A? Lepo peo. Bolje nego ja, ovako. Evo. Ajde, evo. Matrica. Evo. Evo, pustili smo matricu, Uka peva, brat. Zašto su ti kose pobjelele, druže? Zar li tebe nešto u životu muči? Gledam te. Hoće da stopiram, ajde stopiram, ajde, pustit ćemo ti iz početka. Ček, imam uključenje. Halo, halo, gde si, brate? Dobro večer, pozdrav za celu ekipu. Pozdrav. Kako si, brate? Katastrofa. Pa, dobro sam, eto, imam pitanje za Miloša. Može, pucaj, brate. Ovo, da nešto ja i ono raščistimo. Miloše, da li si me zvao ti i Pirke kad je bilo ono useljenje da dođem kod vas u goste? Da li ste me vas dvojice zvali da dođem? Useljenje? Da, da, kad je trebao Pirke da su useli u Hacijendu. Da. Pa mi smo tu već zvali, što da ne, brate. Pa, zvali, znači, da li ste me zvali da ili ne, znači? Pa jesmo. Okej, okay. Evo tu je Uka i on će da potvrdi. Da, da. Da, da, što? Jer sam ja došao kao čovjek i kao pravi gost. Čak sam vas pitao ako sutra nešto snimate, da ne dolazim. Ti si rekao, to je nedelja, brate, dođi, useljenje, daj da se to prosim. Ja sam... Znači, upalio auto i došao i zna se kako se dolazi. Ja sam teo posle te zovem da vidim nešto s tobom. Da, a ispalo je na klipu Draško da priča tamo da je to autobuska stanica, da sam ja tu pa dobranac, stvarno nema, nisam ja ljut na tebe, znači, pivo mi je, pošto je to izbačeno, Draško je tamo, znači, strao, da pa nije to diskon pića, osuda se, osuda se. Katastrofa. Ja nisam došao tamo kao pa dobranac, nego se ne znam. Ti si moj prijatelj. Sam da vas ja sam ti rekao. Mi smo te zvali. Kad popiješ imaš gde ja ovo. Pošto ti ne voliš da voziš, što je logično. Da li sam... A opet su ono nešto. Da li se bilo okej sa moje strane, to je bitno, ništa. Ne, ovo je... Brate, ti si moj brat. Ti si naš brat i mi tvoj. Da, brate, malo bitno... A Draško je pretjelo više. Da skinio na onom klipu, brate, ispalo da sam vas ja izabio, znači, bukvalno upropastio, brate. E, a razumno da tebe nije bilo, oni ne bi se napili, a? Mi smo imali pre toga, bre. Ne, Prsko, još sam ja pitao, brate, ako vi snimate, oni su me zvali, samo, znači, ovaj, i Pirke me zvali. Aj, brate, dođi, bilo bi lepo, useljam se. Ja još pitam, ako imate sutra snimanja, da ne dolazim džabe, razumem. Znači, ja sam rekao da bude sam. Dođi, normalno, ja sam onu gajbu piva doneo kod čovjeka, znaš kako 200 grama i yes. Kako kad dolaziš... Normalno ćeš da se usereš. Ali Draško je počeo mnogo da jede koga. Ja se izvinjam, što ga govorim što nije ovde, pa ti nemoj da veruješ što je Draško. Jedan lastarić i mi prolazi. Malo ti klip što je ispalo je, brate, da sam vas, znači, ono, usro... Jedan lasta! A nije to... Čini proleće. Nije to... Ali nije to vezano za tebe, Brazore, znaš? Pa dobro, ne, nije bilo... Ako misliš u onom klipu... Ti kažem, bio sam ljud, brate, majke. Ali da te ljuti? Nisam očekivao njega, brate, on je baš... On je to... On sve nas ponišao ovde! A posle pola sati kao nas ljubi. Pa ne znam, ja... On je govno čoveka. On je govno čoveka. Brazo, bitno je da je tebi... To što je on priča i što je prebacio, to je druga stvar. Ne dođiš opet, ljubite, brat. Okej, ništa, teo sam da vas pozdravim, eto čisto to da... Ja sam teo da te zove danas, da vidiš šta se dešava, vidim da puštaš... Danas da ga zoveš, a to bilo pre... Ne. Pošto vidim da pušta nešto drugo, a nas ne pušta. Ispalo, brate, da sam ih odvalio života. Ja sam teo danas da te zove. Neko nisam stigao... Ma, Brazero, šta se opterećuješ, jesi realan, brate? Znam,
Saša. Pa znaš ti kad oni, kad popiju... Draško, Draško je govno čovek. Javno govorim da je Draško govno čovek. Eto, čuješ, brate? Da. Ništa, eto, veliki pozdrav, pa... Eto, pozdrav, brate. Evo, neki lik je napisao, može kitu da neko pošelje usta. Šta to znači? Ne znam. Jesi nekad dobio kitu kada leti? Na TikToku. Nisam ni ja, zato ti pitam. Pa nisam ni ja. Pa vidim da se neki dan se radovao labudu. A, ništa, u kada smo stali, kod pesme, tako. Ništa, pozdrav veliki. Pozdrav, brate. Ajde, čujete se, sve nema. Ćao. Ćao, ćao. Halo, halo. Gde si, Prčko? Evo, brate, tu sam, evo, cucla moj čokanj. Malo mezim kobasicu ovu iz Bosne. Bravo, bravo. Imam jedno pitanje, Prčko. Može, brate, pucaj. Ja, mi vidimo cijelo vrijeme kako curi duši u Milošu neka tečnost. Kad ćeš neku rumunku da mu središ, malo da ti izjaše, malo da se smiri, cijelo vrijeme u nekoj energiji. Rumuna ili rumunku, šta si rekao? Pa možda sigurno za njega i rumuna isto. Jo, evo ga otiš u WC. E, jebi ga, dobro. A sredite neku pesmu ozbiljno Uki, bio bi hićina veliki. Nije više bilo zbroj jedan, nego i Uka sad. Idemo redom, brate. Hvala, brate, hvala. Biće za svaku po pesma, pevat će i Tarzan nešto, i Tarzan ume da peva. Evo sad ćemo da pustim Uka da otpeva jednu pesmu celu. Bravo, bravo. Veliki pozdrav za vas, Prčko, pa se vidimo. Ajde, pozdrav. Evo, ljudi, da pustimo Uki da otpeva pesmu. E, može, Uka? Iz početka. Pa da zemlje celu. Pa dobro, pevaj dok ne znaš, ajde. E, može. Ajde, samo čitaš tekst. Ajde, da vidim ja kurac, bilo. Ajde. Peva iz glave. Evo, Uka peva za vas, braćo. Pa već je počeo da peva, brate. Pa evo, znači, će ti pomogne mi kada podsjećaj. Ajde, ajde. Ajde. Tri, četiri, sad. Zašto su ti kose podjelele duže? Zar je tebe nešto u životu moći? Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sama, u srce mi je rada, jer ja sam bio mlad. Dovka! Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sama, u srce mi je rana, jer ja sam njom mlad. Taj ko ne zna da voli, on ne zna da pamti, za ljubav je druže, potrebno je dvoje, radi, ja sam iz te sreće. Idemo, Uka! Ovo si ti, ovaj svijet je važan, to ne znaju svi. Ne znaš više, a? Znaš ti da pevaš? Da ti pustimo neku karaoke pesmu, a? U svojoj mladosti, u svojoj mladosti, i ja sam ludo voleo, ljubav me je popila. Da, da čuje, evo, popopivamo neko uključenje. Siniša neki zove. Pozdrav, brate, pozdrav. Sa Stepe. Pazi, na Viber kad te zovu piše... Nešto mi seckaš, brate, slabo te čujem, brate. Na gdje da pijem, molite. Jel me sad čuje? Sad te čujem, brate. Kje se? Evo, Uki, da snimimo pesmu i... Što će obezbeđeni? Opa, evo ga. Draškić, Prakškić, na uključenje, ajmo, ajmo. Tamo, tamo, tamo.
Sedi tu, ajde, sad ću da imam uključenje. Ajde. Ne znam, seckaš mi. Brazero, ako gledaš ovaj live, ajde, pozovi opet, evo tu je Draškić Parkšić, pa da čujemo da vidimo šta će Draškić da kaže na to što je rekao. Evo ga, brat. Šta sam rekao? Ajde, pa polako, sad će Batica da pozove. I ćemo mi njega da pozovemo, a? Šta misliš, Miloš, a? Imaš kredita? Imam. A imaš njegov broj, jeli? Pa, zvao te, vidi ko je. Evo ga. A? Zovi. Linija zauzeta, možda on nas zove, brat. A? Moguće. Ja mislim da on nas zove. Kaže, gde je kameni? Spava, brate. Zauzet je, brate. Kako hrču njih dvojica? Jel spavaju, a? Obojica hrču. Ko te steriše drva? Obojica. Kaže, obojica. Broj. Miša i Jelenko, ništa, idemo dalje. Znaš ti neku pesmu da pevaš ovako, da pustimo? Ovako je narodno rok, šta hoćeš? Šta hoćeš, evo ja pustim karaoke ti da pevaš, može? Ajde. A nemoj sad baš rekao koju rezam. Da. Koju znaš, ja ti pustim. Pa, pusti koju ti hoćeš, ajde. Pusti koju ti hoćeš, a koju ja ne znam. Ajde. Šaban Sinan, Nešaš, sve živi. Nastao, Luki. I može. Može. Halo, brate. Pozdrav. Pozdrav, brate, pucaj, brate, pucaj. Ja sam od Miloša, ja sam se slabo prijavio, jesu. Mnogo vas slabo čujemo kad zovete sa Vibera, brate. Čuje to. Šta ste rekli, Milo, pesma? Mnogo, mnogo slabo čujemo, ljudi, zovite ovako na normala, znači Viber nešto zeza, slabo se čujete. Kaže, nije bitno, noć u danju ja udaram po čokanju. Nema te, ja ne znam tu pesmu. Nisam se odvalio, pratim ritam. Šta ti pratim ritam? Ti si mu dao. Može li konobar da se zame? Stop. E, može ova matrica, jer? Pa zove. A, ja mučim te. Džabe zovete preko Vibera, ljudi. Halo, halo. Loš signal i to je... Dobro večer. Dobro večer, brate, pucaj, brate. Može pjesma jedna da Miloš otpjeva, ako je moguće. Može, koja, brate? Nek otpjeva nešto od Milančeta Radosavljevića. Od Milančeta nešto da otpjevaš, je može? Da, ne, pevam narodnu muziku. Tu Miši leži pravo. Kaže, ne peva narodnu muziku, a šta ti pevaš, brate? Dobro, probat ćemo ako imam matricu. Imam ja, šta hoćeš, za tebe sve, brate. Zapamti šta je rekao. A koliko pa... Kaže, nek peva Adi, nek je lik je napisao. Ja ne pevam džabe. Ajde, Miloš, koji ćeš pesmu? Samo mi kaže, ja pustam Draško, ajde. Ne, ne, Miloš peva sad. Ne, prvo ti pa... Ti nisi pevao, brate. Pa malo sam. Prvo ti pa ja... Pa daj meni od Milančita nešto, ajde. Evo, hoćeš riblja čorba, ajde. Može. Ojme. Kako to ima veze sa Miloš... Ajde. Kršite malo ovo. Kaži, kad sam bio mlad, evo, ajde. Može. Evo. Ajde. Evo! Evo! Za 30 sam popušio, pa ne imam popušio! Idemo! Odmaj drugu! Jer tad, tad sam bio mlad. Stare sam popio prvo pivo, a posle piva sam pio se živo, jer tad. Tad sam bio mlad. Tuži, reša se. Sa 15 sam prvi put ponavljao, pobegao od kuće i nisam se javljao, jer tad, tada bio mlad, jer tad, tad sam bio mlad. Ona opucana, pala je, ali i bila je opucana, jer tad si sa 15 Miloš izgubio nevinost, a? Idemo. Šeste sam prvi put ponavljao, pobegao od kuće i nisam se javljao, jer tad, tad sam bio mlad, jer tad. Da sam bio mlad. Ometa me. Da sam vokala. Malo sam mlad. Ne, ne, je tad. Da. Tad sam bio. E, idemo sad. E, sad. Evo. Sad. Malo sam mladao.
Lista polagao, bilo sve ometa ponovo i tako to. Nema veze, ajde ja sam ispustio pokud toliko. Ništa, sad ćemo da čujemo Miloša. Hoćem da izabereš, sedi tu slobodno, bravo, gde ćeš, sedi tu. Gde ćeš? Ti da mikrofon, šta hoćeš? Daću mu ja mikrofon. Ne, ću ja slušati. Aj, koji ćeš pesmu? Pa ne. Šta znaš, brate? A ne, znači svoju pesmu, kamo neko drugo. Ajde, ajde da čujemo svoju, ajde pevaj svoju, kako ide početak pesme, ajde. Koju ću prvo, nastalo, pić. Na početak pisme, kako počinje? Nije piće, nego piće. Početak pesme, ajde. Piće mi je ono... Ajde. Ja sam rekao nastalo, pić, nego sam promukao. A na polju sviće, glava u kanalu. Ja mogu ja da pustim jednu pesmu? Promukao sam, ajde pusti, ja da vidim. Evo, ja znam da ti ovu pesmu možeš. A znamo što od koga. Verom da je cesta. Evo, ne, Aca Lukas. A, znam koga. Što pesma? Mogu da pustim bez glasa Aca Lukasa, da ti pevaš. Možeš ti nekako. Ajde. Ne, žal. Ne može? Kada si... Pa znam neke delove, ne znam sam. I da reži. Pa sam... Ajde, jeli? Može. Voliš li me, Rade Mazalice, kad sam mrtav pijan? Ne, ne mogu. Pusti moje. Znači, Adi, ti si ostaje, tako? On me zbunio. Možete, slušaj, ja ću ti kažem nešto ovako. A, nisi pevač, ne možeš da zapamtiš dve reči od svoje pesme, a ne od drugog. Kako ne mogu? Pa lepo. Evo. Hoćeš pa celo da opevam sam? Ajde, opevam. Koju? Matricom. I prvo i ma ne znaš celu pesmu svoju, nema da me lažeš. Ajde, bre. Evo. Halo, brate, pucaj, brate. Halo, brate, pa Miša nije ispoštovao kakva je to zvijezda pjevačka, ne zna, dvije pesme da otpjeva. Pa da, zvijezda traži pare da bi otpjevao. Koliko pare da ti damo da otpjevaš pesmu? 500 evra. A? 500. Daj mu prsko, brate, ja ti šalim. Pozdrav, 500 evra da mu dam da peva, pa preću mu dam da ne peva ništa, brate. Pa, to je vaš prvo. Vidimo se ovdje u sljedećem klipu. Pozdrav, Boske od Raška. Ne znam ko je, brate. Znam ga, je. Halo, halo! Halo, čao, čao! Ćao, brate! Kako je? Evo, nije loše, evo, hoćemo da naučimo Miloša da peva, ali džabe, brate. Pa džabe, on ne zna da peva, ni njegove pesme, peva nešto drugo i evo. A šta misliš, kad bi mu dali ovaj, kad bi mu dali bananu neku da piše Rade na njoj, da li bi peva, a? Iši još mazalica da bude samo. A lazalica, da, umjesto lizalica, lazalica da bude. To, mazalica, Rade, mazalica. Mogli bi, ozbiljno bi biznis bio, znaš. Uradimo lizalice sa tvojom slikom i Radetovom i napravimo umjesto lizalica, lazalica. Dao si nam ideju za biznise, znaš. Da, napravite majice. I majici, Lukse može da napravite. Uf, kako bi majice prodavale se ko lude. Da se lepo vaspitan, prijatno. Luka pojao i kobasicu i pečenicu, odrao celu činiju, brate. Jako se lepo vaspitan. Ti poljove, nema. On samo znači pojedi i potroši internet. Aj, isključi internet. Ajde, pozdrav, brate. Ćao. Sad će da peva naš brat Adi. Koji ćeš Adi pesmu, ljudi hoće da čuju tvoj glas. Da imamo da li imaš taj eho, koga ćeš? Kog pevača slušaš ti ne više? Pusti pažnju, sipaj care. Sipaj care pažnju, može, opa, a? Doći po tomu, evo šipre, a? Volim tu pesmu, evo. Odi, pažnja, sipaj care. Evo. Da li ima samo matrica, nema matrica? Nema već. Pustit ćemo ovako, evo. Eta žena, sedi tamo, brate. Kaže, kaže baticu što je napisao, kaže, kaže, uka cepa po tanjiru, brže nego kameni lajne. Kako si lud brazeru ko stroja, je. Ti spiku neku uka jede kobasice i pečenice. Ajde, freestyle. Ajde, freestyle. Znači, pecenica, to Draško, ble, ja pijem čokalj, ovaj tamo puši labu. Ajde, neki freestyle opali. Ajde. Šta vidiš u prostoru i odi, šta mi radimo, baci free, ajde. Ajde, brate, moj to. Jebote. 3, 4, 3. Šta je ovo, sve pravi? 6, 7, 8, 10, 12, uve tako.
Priče o studiju, freestyle o studiju. Evo, evo, evo Milo, evo Miloć, evo Draško ti pomoć, ajde ti Draško, baci free neki. Da bi imao neke pare, ha ha ha, a? E, došli smo ovde da snimamo pesmu. Može ako neko pita. Kako si mutan, jebo? Kaže, ne krepuje srkašiša, ti mu kažeš da je on mutan. Kako je? Jeli, Miloše, pušiš tu pljuge, gutaš te cigare. A ono, šta baciš freestyle neki iz glavi, onako. A lako je ovo, čuješ, kapiraš, ne boj da se glavi od toga. Izađi mi na crtu, ima da te frapiram, a? Tako je. Iz glavi nešto? Ne mogu ovako sebe. Kaže, kad će glasanje na broj 1 da oduvamo? Miloša Zohića, idemo da pustimo. U studiju smo bili lepše nego u vili. Ajmo. Znači, to je to. Gasimo se. Pozdrav za vas, braćo, i vidimo se u nekim drugim danima.